i ustani, lakše će ti biti ko ćeš ga oprati. Ispalo ti jednu soču. Kupere. To je. Jesu ti ove dilanje? Aha. Nijem jasno što parfe nisam dobila, nema više parfema, imam još malo. Aj, ustani, lakše će ti biti ko ćeš ga oprati. Ispalo ti jednu soču. Kupere. Aj, ustani, bolje pa. Ne, moj. To je. Jesu ti ove dilanje? Pa zato čuli su. Daš mi drago što vam je poslao Dijana. I meni. I drago mi je što neću morati više trošim pare kod Dijana. Nego će polo. Hvala ti Dijana. Da ti jednu sočivo. Nije mi jasno što...